Ovo je Dečanska, napravio sam veliki krug kroz Tijebaru. I evo me na mostiću. Ovim mostićem se jedva prelazio. I onda smo u laverintu, čini mi se da je bilo, podigli glas. I ne znam ko je tad bio na vlasti. I taj most je tada napravljen. A gledajte kako izgleda Gradišnička reka. Zašto ljudima ne smeta Panta nekima? Kao ona devojčica na biciklu. Pa zato što je svuda oko njega isto ovako. Eto, a pogledajte ovde kako je lepo. A što ne bi moglo da bude svuda ovako čisto i lepo? Gradonačelniče, zašto ne bi moglo? Evo, napravite nekad krug ovako kako sam ja, dobro za zdravlje. Fino je za srce, za pritisak, da vidite ljude kako žive. Nije loše. Da poznate Pirot, ne znam da li znate gde je Niška ulica, Cara Dušana. Prođite malo, isprušite noge malo. Idu izbori.